Upravo tako. Drugi put mi se već dešava da idem na top 10, što je zaista veliki uspjeh. Međutim, ovaj put sam dobila poziv da budem jedna od 10 najboljih takmičarki sveta i Evrope u karateu. U subotu je uveč u 8:30 počelo takmičenje, zaista dobro organizovano takmičenje i zaista lep primjer kako da se promoviše ženski sport i sam ženski karate. Ja sam, nažalost, ispala u prvom kolu, ali zaista jedno veliko iskustvo i nadam se da ću dobiti sljedeće godine poziv i učestvovati opet. Što se tiče Premier lige, ja sam u 3 ujutru krenula za Futog, blizu Novog Sada mesto, gde smo zaista dobro pokazale moj tim, Jovana Vulinović, Tanja Vulinović i Aleksandra Stubleva, koja je devojka došla iz Bugarske, da nam pomogne da osvojimo zlatnu medalju. Zaista smo pokazale kvalitet i baš mi je drago što smo uspjele da opravdamo očekivanja svog trenera i našeg kluba. Naravno da da, ja već razmišljam o tome od kad sam počela profesionalno da se bavim karateom. Uvijek sam gajila nadu da će karate jednom ući u olimpijske igre. 4.8.2016. godine zvanično ušao olimpijski program, gde je samo meni dao motiv da više treniram i da što pre osvojim normu i budem na olimpijskim igrama u Tokiju. Pa zaista je teško. Ovom prilikom bih žela da se zahvalim dekanki Ivani Gajić i Draganu Atanasu što su mi pružili mogućnost da upišem ovaj fakultet. Prva sam godina fakulteta za sport, trener u sportu, smer. I ja, koliko je teško da se postane vrhunski takmičar, toliko je teško i završiti neki faks zajedno sa tim. Tako da se ja trudim da to sve maksimalno ispoštujem i ispratim. Iza nas stoji veliki trud i rad i kroz taj trud i rad smo mi našli našu zajedničku crtu gde se razumemo u pogledu, gde ne mora sve da mi ona ispriča, nego ja tačno znam šta ona misli, tačno ona zna šta ja mislim i to je zaista retko da neko to poseduje. Znači da sam ja veliki srećnik i ići ću njenim stopama pa pokušat ću čak i da je pređem.